Mobilijer za decu koja sa roditeljima posećuju Socsko jezero obogaćen je još jednim interesantnim kutkom. Na uzvišenju iznad jezera sagrađen je manji amfiteatar sa pozornicom. Predstava Vitamini zdravi i fini prva je izvedena na ovom mestu. Klinci su u Miholjskog poslepodneva uživali u edukativnoj priči o zdravoj ishrani koju im je na duhovit način preneo glumac i režiser Cvetin Aničić. U skladu sa porukom predstave, mališanima su na kraju podeljene jabuke. Šta treba da jedemo svi da porastemo velike? Jabuku, krušku i bananu. Znači vitamine? Da. Pa taj kumar je bio malo smešan. Za koga je kuvao? Pa za neku decu iz Šida. Bila je dobra predstava. Mislim, malo je bila dosadna, malo zanimljiva, pa smo... A šta se radilo ovde? Šta je taj kuvar radio? Pa, pravio je fil. Poruka je bila da se zdravo hranimo, voćem i povrćem. Amfiteatar ima klupe sa kapacitetom oko 80 mesta za sedenje i prigodan je za manje dečije predstave i programe. Celu ideju u delo sproveli su vredni aktivisti udruženja Socsko jezero, a njihov trud pohvalili su i prisutni roditelji. Svaka čast na trudu, radu i organizaciji, svakom ko se potrudio, treba da mu se ovako zahvalimo svi kolektivno, tako da predivna manifestacija i za odrasle i za decu. U akciji izgradnje amfiteatra učestvovalo je oko 30 aktivista udruženja. Potrudili su se meštani, ljudi koji dolaze na radne akcije da napravimo taj amfiteatar. Za prvi put, za prvu tu, kao što ti kažeš, premijeru, bilo je lepo, Cveti nam je izišao susret i odigrao je tu jednu predstavu za te naše najmlađe, što ja kažem, štrumfiće. Da li ste zadovoljni odzivom? Bilo je puno dece, puno roditelja. Pa jest. Pa bilo je lepo. Bitno je da sta deca uživala. A uživali su možda i roditelji više nego deca. Uskoro će biti popravljen put oko jezera. Biće još sad ovih dana ta jedna radna akcija da pokrpimo te rupe po putajima. Dobili smo od opštine. I ova Morović uprava, ova šumarija je dovezla nam to. Mi ćemo to opet sami da pokrpimo te rupe i opet ćemo radneš korisno za sve i lepo. Rad članova udruženja Socsko jezero odvija se volonterski uz podršku opštine Šid. Pored uređenja jezera i okoline, organizuju humanitarne akcije kao i aktivnosti namenjene najmlađima. Tako je i ovaj amfiteatar osmišljen kao mesto zabave i boravka mališana u prirodi.